Slušajte Beogradsku razglednicu, studija B, 20 minuta do 9. U gostima nam je predsednik opštine Surčin, Stevan Šuša. Gospodine Šuša, dobro jutro. Dobro jutro. Juče je završena kompletirana deonica autoputa Miloš Veliki, od velikog je značaja pre svega i za Beograd i za celu Srbiju, naravno, ali i za Surčin posebno. To će biti naravno glavna tema našeg razgovora. Osvrnut ćemo se i da skrenemo pažnju našim slušalcima i na to šta je sve urađeno tokom ove godine, evo, koja je pri kraju. Ako budemo imali vremena, nadam se da hoćemo da kažemo šta nas očekuje u sledećoj godini. Pa da krenemo od ovog poslednjeg. Autoput je, dakle, kompletiran. Veliki je značaj i za Beograd i za Surčin. Da, veliko je, bukvalno veliki značaj. Ajde da kažem, možda čak i ne samo za Srbiju, nego za ceo ovaj deo Evrope koja ide prema južnom Jadranu, jer se stvorila jedna deonica gde do Čačka bukvalno skraćujemo put za sat vremena. Upravo od mesta gde na Milošu Veliki kreće se prema Čačku, na tom mestu je 120 km do Čačka, a kad se išlo obilaznicom Ibarskom magistralom je bukvalno 150 km, to znači 30 km uštede uz sve ono sigurnost, bezbednost. I ono što je naravno za Surčin bitno, da Surčin evo i sa ovih 17,6 km dobija novi autoput koji će puno toga doneti u razvoju opštine Surčin. Ja moram da kažem da će opština Surčin i ceo Donji Srem tek videti, da kažem, one pravu korist od autoputa kada budemo napravili uključenje na autoput u Jakovu i kada autoput bude završen onaj deo od 7,7 km do Novog Beograda, odnosno do Vojvođanske ulice ili Julija Gagarina, i tada će nam autoput kretati bukvalno od Studentskog grada, a ovamo negde od Sava centra. Pričalo se, kada ste već pomenuli Jakovo u ranijem periodu, da Jakovo neće biti na autoput. Da kažem, pričali su oni koji su trebali bukvalno to da Jakovo moguće i da su to uradili kad je trebalo. Mi bi već i juče pustili, da kažem, te priključne krake u Jakovu, međutim to onda kad je trebalo dati primedbe na plan, prethodna garnitura to nije uradila i mi smo imali dosta problema da konačno dođemo u poziciju da se ti kraci naprave. Pored priključnih krakova u Jakovu, ono što isto tako bitno, a što oni nisu uradili, a mi jesmo, naplatna rampa koja je bukvalno trebala da bude od krštanja puta Surčin-Jakovo i autoputa Miloš Veliki, trebala je tu da bude negde otprilike na 500-600 metara od tog krštanja. Kao što građani su čuli, videli koji su već bili, ona je izmeštena tako da se putarina naravno do Obrenovca i u suprotnom pravcu neće naplaćivati, zato što je naplatna rampa pomerena tamo iza Obrenovca. Da se osvrnemo i na ovu aktualnu godinu, dosta toga je urađeno u opštini Surčin, govorili smo i na našim talasima, ali evo, zgodno je pred sam kraj godine da uradimo kratak pregled dešavanja. Pa dosta smo uradili, ja samo da kažem da smo nastavili ono što je politika i što ćemo sigurno raditi iduće godine, a to je najveći deo od infrastrukture u putnom delu su bili trotoari. U sve jednom našem mestu i ove godine uradili smo trotoare, to nekako pokušavamo da podelimo da svako dobije po nešto. Nigde ne možemo da uradimo onoliko koliko objektivno bi možda još uvek trebalo, ali moram da kažem da se već približavamo onome što smo nekako i obećali, a to je da ćemo sve glavne ulice, trotoare imati urađene i praktički taj trend smo nastavili. Ove godine nekako smo radili u Boljevcima ulicu Mira, ona još uvek nije završena, ali zato ćemo raditi iduće godine. I naravno radili smo i asfaltiranje ulica, to isto nastavljamo, mada verovatno u manjem broju iduće godine, a moram da kažem od tih infrastrukturnih da smo počeli sa priključivanjem i to nam je prošlo prilično medijski ovako nezapaženo.
da smo počeli sa priključivanjem na kanalizacijonu mrežu građana u Surčinu, to je onaj deo od praktički mosta od obilaznice do benzinske pumpe na ulasku u Surčinu. U tom delu smo stvorili uslove da građani mogu da se priključuju, odnosno kuće, a tu imamo negde oko 3-4 hiljade kuća. Kako je interesovanje građana? A ja moram da kažem, još uvek kažem, upravo zbog toga što to medijski nismo baš adekvatno propratili, za sad već imamo negde blizu 300 kuća koje smo po nekom ranije ugovoru koji smo sklopili, pripremili smo za priključenje i već jedan značajan deo je pustio i pumpe rade. I moram da kažem, iako je to novi sistem kanalizacije koji se prvi u ovom ovako velikom obimu primenjuje, sve što smo do sad priključili uglavnom funkcioniše i nemamo primedbe. Imamo naravno negde primedbe od građana koji još uvek ne znaju kako pumpe rade, odnosno da imamo tamo dve signalne lampice, reaguju samo onda kad se upali crvena lampica, koja znači da pumpa ne radi. Kada druga lampica svetli, to znači da je sve u redu. Da samo kažemo još i to da tokom ove godine smo imali priliku da čujemo o rekonstrukciji domova kulture, da je otvoren novi vrtić, da je drugi na putu da se otvori. Tako je, domove kulture, evo i ovog momenta i da kažem, ajde sigurno danas ne, ali sutra radimo dom kulture u Boljevcima. U Boljevcima radimo i na kompletnoj rekonstrukciji fiskulturne sale. To je ona sala koja je otvorena negde početkom 2012. ali od starta imala nedostatke, curenje krova, loše grejanje, to smo sve popravili, evo i sad radimo i negde za raspust ćemo promenuti, pošto je tamo bio, da kažem, neka vrsta kao i tisona, tartan ili guma, to ćemo promenuti pa ćemo staviti parket, tako da u Boljevcima ćemo, kažem, taj deo vratiti onako kao što je bile. Boljevcima smo pustili onaj vrtić od 110 mesta koliko tamo sad ima dece, a Dom kulture isto tako vrlo brzo završavamo i u Dobanovcima. Moram da spomenem i 2-3 parka koje smo uradili, jedan u Jakovu, u školi, a jedno upravo sad se u Dobanovcima ispred Doma kulture radi, da kažem, park za decu sa igračkama, i kad otvorimo Dom kulture koji će biti vrlo brzo u, kažem, prvoj polovini iduće godine, u Dobanovcima će se taj deo, da kažem, ispred Doma kulture ili taj deo trga sasvim promenuti. I moram da napomenem, naravno, da ćemo i onaj trg u Dobanovcima, Boljevcima i Jakovu iduće godine i završiti, jer smo imali probleme da evo dve godine za redom smo pokušavali da nađemo izvođača pa se niko nije javio na tender. Sad smo i to rešili. Izvođači su se javili, potpisali ugovore, tako da vrlo brzo po novoj godini očekujemo izradu ovih trgova i menjanje centara naših mesta. Isto tako ćemo i uraditi i u Petrovčiću, tamo već radimo neko projektovanje i onog njihovog trga kod crkve i ulaska u školu. Da se na kraju razgovora vratimo na temu koju smo na početku otvorili, a to je autoput. Kada očekujete početak radova na izgradnji autoputa Surčinovi Beograd? Ajde, samo da dodam na ovo prethodno, da nam je naravno i vrtić u Kosovskoj 2 u Surčinu možda najznačajniji posao koji nekako radimo i privodimo ga kraju. Tamo već verovatno krajem februara bit će završen, već naši sugrađani vide koliko to sad već lepo izgleda, a tu ćemo onda smestiti oko 300 dece, što će biti velika stvar za naše mlade roditelje. Tako da, a onda i planiramo još, već smo u nekim, da kažem, planovima za izgradnju još jednog vrtića gde bi bukvalno rešili sve probleme što se tiče smeštaja dece. Što se tiče autoputa, kroz Surčin i svih auto, naravno, puteva puno nam znače. Ja moram da kažem da ćemo sad već, i sad već, iako kažem nemamo ovo priključenje u Jakovu, imati rasterećenje, tako što će saobraćaj teretni koji je do sada prolazio od iz pravca Dobanovaca pa išao prema Jakovu, dalje prema Obrenovcu, da će već od sinoć, kako je autoput pušten, da se on usmerio na obilaznicu i onda na našu petlju u Surčinu. I moram da kažem da je verovatno ta naša surčinska petlja sigurno najveća petlja trenutno u Srbiji,
od svih autoputeva, ogromna i fantastično je urađena, a tu nam negde blizu te petlje, kao što često kažem, nalazi se i stadion koji ćemo već u narednom periodu početi da radimo. Nadam se da će biti prilike da se vidimo u bliskoj budućnosti, u svakom slučaju uobičajeno vreme za Sočin na talasima Radija Studio B je četvrtak od 8:30 do 9:00. Gost ovog jutra, izvolite. Ja samo da evo iskoristim priliku pa da svim našim sugrađanima čestitam slavu Svetog Nikolu, naravno verovatno naša najveća slava gde ona, evo tako je kod nas i u opštini, pola naših zaposlenih slave, a ova druga polovina jedva čeka verovatno da se ja vratim i da pita predsedniče kad možemo ranije kući, pa ćemo sigurno i mi na slavlje sa ovim našim koji slave. Naravno, Sveti Nikola. Sve najbolje, naravno. Hvala vama na gostovanju. Gost ovog jutra u studiju B bio je predsednik gradske opštine Surčin, Stevan Šuša. Daydreaming and I'm thinking of you.